Marija Kulić izjavila da ukoliko Miljana Kulić bude htjela da bude sa Zolom i on bude htio da bude sa njom, ona neće imati ništa protiv toga. To je naravno izazvalo neviđeni šok od javnosti s obzirom da se zna da Marija Kulić imala jako loše mišljenje o Zoli i o svemu tome, čak su bili i veliki problemi zbog toga. Ona za Pink.rs rekla je: "Pored svega ona voli njega, ako bude željela i on bude želio da budu zajedno, ja neću imati ništa protiv toga", govorila je ona za Pink.rs. "Ja znam ko je Zola i šta je, moje mišljenje o njemu se nije promijenilo, ali se neću miješati Miljani u odluku da li želi da bude sa njim. Vidjela sam da ona samo misli o Zoli sa kim god da je", govorila je Marija Kulić za Pink.rs. Kada je ovo izgovorila, javnost je ostala u šoku, ali su tako mnogi su prokomentarisali, bilo je vrijeme da pusti Miljanu da bude sa kim ona želi da bude. Da li će nakon ovoga, ukoliko Miksi sazna šta je Marija Kulić i rekla, da jednostavno i ona opet bude sa Zolom i ovoga puta da budu možda malo u mirnijoj luci, to ćemo naravno da ispratimo. Lazar Čolić Zola ušao je u reality program Zadruga 7 elita, kada je bilo vanredno ubacivanje, a mnoge su već počeli da komentarišu da li je možda i pripremio neku osvetu da diskvalifikuje Miljanu. Nadajmo se da nije, da ovoga puta bit će sve apsolutno u redu među njima, a da li će, to ćemo ostaviti na vremenu da saznamo i da propratimo. Kada je Marija Kulić rekla da ukoliko budu oni htjeli da budu zajedno, ona se neće miješati, cijela Srbija bila je na nogama i komentari samo su se nizali na društvenim mrežama.